Posle skoro 30 godina niški punk rock band će se spustiti južnom prugom i ostati zauvek tako mlad i tako čist. Poslednji put, novembar će nastupiti u aprilu i promovisati novi i poslednji album koji su počeli, ali nažalost ne i završili sa svojim frontmenom Goranom Kostićem Kostom. Tim povodom je danas moj gost, basista benda Novembar, Nenad Pejčić. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našli i hvala na pozivu. Da najavimo prvo taj posljednji koncert. Najavili se da će to biti 5. aprila u klubu Feedback, je li tako? I da li je to posljednji koncert zato što više ne želite da svirate bez Koste, iz nekog poštovanja prema njemu, i zato što to više nije Novembar bez njega? Pa baš tako. Mislim da je Novembar bez Koste nešto što se ne može nazivati Novembru, već samo ljudi koji su svirali sa Kostom i sviraju pesme Novembra. On je tako harizmatičan bio da je dao ceo identitet bendu Novembar. Novembar je bio Kosta u suštini. A što se tiče ovog posljednjeg koncerta, to je bukvalno posljednji koncert benda Novembar, na koji će da se odradi promocija i posljednjeg albuma, istoimeno kao i band Novembar, koji je izašao na vinilu, sa gostima koji su i snimali te pesme na ovom posljednjem albumu. Band će ipak nas vidjeti da živi kroz te neke pesme. Vi ste rekli bukvalno posljednji koncert. To znači da publika ne može ni da se nada da će ikad više moći da vas čuje? Pa ne znam, možda nekad kad se zaželimo dobrih pesama Novembra, da ćemo opet da se skupimo pod tim imenom. Mi smo nešto planirali, pošto smo uigrani i već dugo sviramo zajedno, da nastavimo u nekom drugom formatu. To više neće se zove Novembar, ali naravno uživo ćemo sigurno u repertoar da ubacimo i nekoliko stvari Novembra. A pomenuli ste novi album. Novi album ste počeli da radite još pre 4 godine, kada je Kosta bio živ. Da, jako, jako duga priča. U suštini čak pre 5 godina. Mi smo 2014. godine krenuli da pravimo te pesme kao bend. Pa smo onda 2015. prvi put ušli u studio da snimimo demo. Pa nakon snimanja demo materijala, Kosta je razmišljao, ove pesme su malo, jesu novembarske, jesu, kako bi rekao, idu uz bend, ali vidim da tu mogu i još neki vokali da se priključe, da ovaj album napravimo još zanimljivijim i još lepšim. Te je onda pokrenuo da zove svoje prijatelje, ljude sa rock'n'roll scene bivše Jugoslavije i šire. Oni su se svi do jednog odazvali u što kraćem roku i uradili taj posao meni fenomenalno. Ja mislim, jeste da sam album i mikso i slušao ga milion puta, ali recimo za njih 20 godina, 30 godina u ovoj zemlji, mislim da ništa tako lepo i drugačije nije snimljeno. A hoćemo da pomenemo ko je sve učestvovao na tom novom poslednjem albumu? Ajde, nego strah me da nekog ne ispustim sa spiska, jer je spisak jako dugačak. Znači, na albumu su 10 numera, a od tih 10 numera 10 različitih pevača peva na svakoj numeri. Jedno je pevao Kosta i to je njegova posljednja pesma snimljena ikad. Na svim ostalim pesmama je on učestvovao instrumentalno, što sa gitarom, što sa basom, ili akustičnom gitarom, nebitno već šta. Na svakoj ima neki touch njegov, a između ostalih su pevali Radule iz Taste Trapa, Golub iz Goblina, Seo Saxon iz Zabranjenog pušenja, Nikola Vranjković, Pero Lovšin iz Pankrta, Petko Slavejkov iz bugarskog benda Daily Noise Club, Silvestar Mrak iz grupe Tvog života i Gužu 16 tercu, evo sad više mi ponestaje, ne znam ko je, Kojot, Iceburn, Kosta, i sad mi jedan fali da me ubije, Zoran Čalić iz Majki. A zbog čega, da li je to samo Kostina bila odluka da takve punk rock muzičare okupi na jednom albumu, ili ste i vi nakon njegove smrti neke zvali i od njih tražili da otpeva? Pa vidi, ne, u suštini sve je završio Kosta. Sve je već bilo dogovoreno pre nego što je on umro. Sa svima se već bio čuo, dogovorio,
samo mi nismo stigli da završimo sve to. Tako da smo jedno 30% materijala uradili nakon njegove smrti. A ovo ostalo je sve urađeno pre toga. Da, Nikola Vranković je nedavno baš ovde u studiju rekao da mu je to jedan od retkih zadataka koje je imao da uradi, da ga je neko terao da stvara, odnosno da piše taj tekst i da to otpeva, ali da mu je bio drag zadatak, nažalost, sa malo gorkim ukusom na kraju. Pa ne znam kako, naš Vranković kad je bio tu, nije mi djelovalo tako kao da je to neki njemu zadatak da se on muči. Bilo je... Ne, samo je rekao da on inače ne stvara ništa na silu, da može da se desi i da 5 godina ne izbaci ni jednu pesmu, ali da ga novembar seća i kosta, da je to radio eto kao po zadatku, ali jednom lepom zadatku na kraju. Nekako smo uspjeli da sve te stvari koje su snimljene, u stvari jako su... Jesu one novembarske na svoj način, imaju sound novembra i sve to, ali nekako kada slušaš, ne znam, stvar Vranjkovića, to je kao da je Nikola Vranjković. Kada slušaš, ne znam, koju to u stvar, to ima ono prime sa regija i svega ostalog što je u kojotovom stilu. Tako da mi nismo pravili pesme namenski za te pevače, već se to tako jednostavno desilo da se uklapa u stil i žanr određenog vokala i onda je Kosta samo rekao, ko Vranjković čovječ. I onda ajde, zovemo Nikolu, on to normalno završi odmah i ispadne hit, meni barem. A pomenuli ste i sami da je ovaj posljednji album na vinilu rađen. Zbog čega ste tako odlučili? Zbog čega je to toliko važno? Pa vidi ovako, band November postoje skoro 30 godina. Za 30 godina imam snimljenih 6 ili 7 albuma. Nijedan nije bio na vinilu. Tako da smo mislili da ovu priču završimo sa vinilom i to prozirnim. U susret nam je izašao i Sokoj koji je dao neka sredstva da se to realizuje. I nekako mislim da ova oproštajna turneja koju smo imali po Sloveniji i Srbiji, Hrvatskoj i Bugarskoj, sa ovim koncertom u Nišu 5. aprila i sa tim vinilom nekako je možda jedan odlazak sa stilom koji bi svaki bend takvog kalibra kao što je November bio trebao da ima. A vi ste i producirali taj posljednji bend i mnogi kažu da je ta produkcija vrhunska za naše uslove. Možete malo da nam ispričate kako je to rađeno. Ja imam neku informaciju da je ovaj Golub iz Goblina na diktafonu snimio svoj deo, pa vam slao da se to miksa. Golub je to snimao negde u Jordanu ili gde već u Južnoj Africi ili tako nešto, pa su takvi uslovi bili, on snimio na diktafon. I sad isto sa ljudima koji su ovde u blizini pa nisu mogli da to odrade, da dođu u Niš. Neki su dolazili kao što je Nikola, kao što je Nemanja. Radili smo na daljinu. Mi smo ovde radili pesme kao bend i takve sklopljene već pesme slali smo njima tamo da ljudi mogu da slušaju, da pišu tekst i to da snime tamo negde gde je njima lakše. Jako je bitno što su svi pevači na albumu i tekstopisci. Znači, to nije neko sad zvao, ne znam, nekog trećeg da mu napiše tekst za pesmu Novembra, već je svaki vokal, svaki pevač svoj tekst napisao i otpevao ga na našu pesmu. Što mislim da je jako bitno. A što se produkcije tiče, uporno ponavljam i mislim, lepo to zvuči, sve to okej, ali kad ljudi dobro sviraju i kad znaju što hoće, produkcije je, to možda radi i moja baba, bukvalno. Oni su to sve snimili kako treba, tako da je produkcija samo bila nijansa u svemu. Finese neki na kraju. A koliko znam, vi ste prvo bili fan Novembra, pa ste onda imali tu sreću i čast da i svirate u bendu koji ste voleli. Govorili ste i da ste Kostino dete. Kakva sećanja vas vežu i šta vas veže konkretno za Novembar? Kostina škola, da. Kostina škola, da. A šta mislite da je Novembar inače za ovaj punk rock scenu, ne samo u Nišu, nego u ovom regionu uopšte? Pa je ovako, meni je Novembar svirao na 18. rođenu. Kad sam ja punio 18 godina, se 2 Novembar da mi svira na rođenu. Me i to bilo, ne znam ko da su došli Beatles i Rolling Stones da mi sviraju na rođenu.
Ubrzo nakon toga Kosta imao infarkt prvi, pa mu je doktor rekao da ti, Johnny, više bas da sviraš i da pevaš istovremeno ne možeš. Onda mu je rekao, ja sam bio tu u sobi. Doktore, mogu ja samo da pevam? Možeš. I je samo se krenuo prema meni. Johnny, što ti sviraš bas? I tako sve to krenulo, eto, 9 godina sam probao u novembru. A kao da sam, ne znam, svirao u Motorheadu. Svašta smo prošli i svugde smo bili. Meni je Novembar jedan od najbitnijih bendova na svetu, ne, na ovim prostorima. Studeni i Novembar. To slušam od kad znam za sebe i to neizmerno volim i cenim. Ne znam šta bi više mogu da dodam na to. A koje su vam neke omiljene uspomene iz tog perioda kada ste često svirali? Pa to je sve, možda nije za pred kamere. Ne znam. Sva ta putovanja, druženja sa ljudima, sudar milion različitih karaktera na jednom malom mestu, a opet smo svi tako različiti, a isti, i nikad ni jednog incidenta za svih tih 9 godina, gde god, u Hrvatskoj, ovamo, onamo, to je jedno neizmjerno iskustvo koje ja ne bi menio ni za što. Meni to, baš sam mu zahvalan što sam to proživeo u ovim godinama. Uz njega ste odrasli, može tako da se kaže. Skroz, da. A šta mislite da Novembar predstavlja za scenu uopšte, u ovom regionu? Koliko je on značajan i koliki je trag? Pa, znaš kako ljudi pričaju da je Novembar najveći mali bend na ovim prostorima. Novembar možda nema veliku bazu fanova kao što to imaju, ne znam, i drugi bendovi, Goblini, na primjer. Ali, što kaže Radule za te strepa, Novembar, ne znam, recimo, lupam, u Vrnjačkoj Banji ima 20 ljudi koji su fanovi Novembra. Ali tih 20 ljudi znaju svaku reč koju Kosta otpevao i znaju svaki ton koji je Sala odsvirao. Takvi su, skroz su posvećeni tome i sve živo znaju. Nisu fanovi u pravom smislu te reči da je to njima laka zabava ili muzika za svakodnevnicu, već je to nešto za što se odvaja vreme i što se sluša i jednostavno upija iz toga. I deluje na ljude dok to slušaš. Tako da možda je to i bitnija stvar da muzika bude nešto teže i nešto značajnije u tvojom životu nego kao laka zabava i samo zezanje. Možemo da kažemo sada da će niška rock scena pa i uopšte ovog regiona onda ostati bez jednog kultnog benda. Da li onda fanovi ipak ne treba da brinu? Vi ste nešto najavili da ćete se možda udružiti i svirati. Da li možda imate nekog naslednika u tom smislu, nekog mladog benda koji je značajan, koji može to da nastavi i šta ćete vi dalje da radite? Mi ćemo sigurno u nekom formatu da nastavimo dalje. Nas petorica iz benda. To on sigurno neće da se zove Novembar, ali nastavit ćemo, već imamo 10 pesama snimljenih za novi album. Vidjet ćemo u kom to će smeru da im, nemamo vokala još, to ćemo da doradimo, a ovo ostalo, što se mladih bendova tiče, ja sam recimo krenuo uporedo da sviram sa 16 godina sa bendom School Bass iz Knjaževca, to je moj matični bend u suštini. I ove godine, to je 2018. godine, smo obeležili 10 godina postojanja benda u Knjaževcu, na festivalu alternativne kulture u Knjaževcu. Mi smo i dalje najmlađi bend, rock'n'roll bend u Knjaževcu. Posle nas nema nikog, mislim, mi sad svi imamo po 27, 8 godina, 30. Gde su ta deca, gde smo mi pre 10 godina sada? Da. Nema nikog da svira po garažama, nikog oko toga da pridaje značaj. Tako da jednostavno ima bendova, naravno, ali mislim da je publike ima sve manje. To je možda najveći problem. Jer muzičari slušaju muzičare. Ti kad doveš na neki koncert od 100 ljudi u publici, njih 50 znaš iz nekog benda. 100%.
A zašto mislite da nema publike? Jel se publici daje nešto što ona zaista želi da čuje, kao što to mnogi danas kažu, da su estradni umetnici toliko popularni zato što jednostavno publika želi da ih čuje? Ili publika jednostavno želi da čuje i vas i neke mlade bendove, ali da možda njih nema jer se boje da pristupe, ne, da izađu? Ne, se ne boje. Da... Znaš, to je jedan problem koji traje bukvalno 30 godina i od nastajanja televizije Pink i svega ostalog. Znači, to je jedna hronična stvar koja traje već, ne znam koliko, skoro 30 godina i to je već uzelo maha i ja ne vidim kako, da li tome ima spasa. Nekako mi se čini da je statičnost publike upravo zbog toga što nema, ne vidi se svetlo na kraju tunela, već je sve gore i gore, grđe i grđe, ne znam kako da ti objasnim. Stanje u rock'n'rollu je isto kao i pre 5 godina, isto kao i pre 10 godina. Sve sviramo iste klubove, iste festivale i to je to. Znači, dalje od toga u ovoj zemlji, pod ovim uslovima, ne ide i ne može. A šta bi trebalo da se desi, da se pomeri nešto napred? Pa to je u suštini ono, stanje svesti ljudi. Kad je čovek ima, ne znam, svaki dan da kupi šta mu treba, svaki dan može da radi šta hoće, onda ima vremena da sedne i sluša muziku i ode na koncert koji voli i, ne znam, odvoji novac da kupi ploču, odvoji novac da kupi disk, majicu i nebitno šta. To ide, problem je iz srži društva. Znaš, da dok dođeš do kulture i rock'n'rolla, mislim, trebaš da, znaš šta sve, da platiš računa jedno drugo, a to je u ovoj zemlji jako teško, tako da to je jako povezano i nema dalje, to je to. Hvala vam mnogo na gostovanju, srećno na koncertu i srećno u daljem radu. Hvala vam što ste mi dali. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.